Ćao ljudi, ja sam Nemanja Games. Danas snimamo jedan specijal. Mislim, u klipu se radi o jako zanimljivoj stvari. Ta stvar je da imamo 117 subscribera. Što znači da smo jako, za jako kratko vrijeme dostigli mnogo ljudi da hoće da nas prati, znači to je broj veliki. Znači, šta sam htio da vam kažem, htio sam da vam se zahvalim. Pored toga sam htio da kažem, kanal, znači, nemojte tražiti kao ProGamers, mislim, zove se ProGamers, ali ne možete ga tako naći, 100% ga ne možete naći, pokušavao sam ja. Znači, kucate Nemanja Games i onda će da vam otvori ProGamers. Ne znam koji smo po redu. Znači, slika je ProGamer. ProGamers je ime. I za mene je ovo jedan ogroman uspjeh što smo dostigli. Sad ja ne znam koliko je to za vas. Znači, hvala vam svima što pratite kanal. I hvala vam za sve. I hvala Dušanu koji nije pratio kanal nekoliko dana. Kaže 104 subscribera i ne snimio ništa. I posle toga ja video 100 subscribera i ja da snimim i nisam stigao. I ja sutradan ono kao 99 subscribera. Rekao ajde čekaj još sutra opet isto. I onda danas kao uđem na kanal, up, 117. Jo, kad sam video, ja rekao, ja odmah snimam sad, poslije ću da zaboravim. Znači, lajkujte klipove, subujte kanal. Ne znam koliko imamo pregleda, činilo mi se da imamo 900 i nešto, sad ne znam, možda se povećalo na 1000. Što sam htio da kažem još? Da, za 5 dana... Pre 5 dana sam imao 41 subscribe, da. Pre 5 ili 10 dana. Znači, i mi smo za tih 5-10 dana dostigli još 50 subscribera. Znači, ja mislim da sam ja najpopularniji tamo od Nemanja Games, ne znam. Ne, nisam, ima još jedan popularniji, još dva popularnija lika od mene. Ne znam, pogledat ću, pa ću snimiti posle. Mislim, pa iseći ću klip dok ja dođem do kompjutera, dok upalim stranicu, dok ovo, dok ono. Znači, ja ću to iseći, pa ću onda samo telefonom da snimim, da vidimo da li sam najpopularniji. Pa ćemo vidjeti. Hvala vam svima. Ok, ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Vidimo se uskoro. Sad ću ja da snimim to. Ne brinite ništa. Sad ćemo da snimimo to. I vidimo se uskoro. Aj, zdravo. Evo ljudi, znači ja ProGamer. A zašto ime ProGamer? A ne, ProGamers, nema veze. Dušo mi je vjerovatno promenio. Znači, 1057 prikaza. 117 prijavljenih korisnika. Evo, ako mi ne vjerujete. Znači, evo, ProGamer, moj kanal. Da, šta sam teo? Sad ovdje, samo sekundu, Nemanja. Games. Znači, ovaj ima 76, ovaj 59, ovaj 11, 11, 121, kako bre, ovaj YouTube nešto laže, mada nema veze. Znači, evo ovdje kaže 121 ProGamer, ne znam zašto, ali nema veze. Okej, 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 samo da vidimo ovog čoveka,
114, ok, super. Nema ni games. Pa ljudi, mi smo najpopularniji od svih ovdje. Da li je bre moguće? Ujebot. Dobro ljudi, imamo 26 videa. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se vrlo uskoro. Like, share, subscribe i op. Peace.